Trogodišnjem Janošu šolja kozijeg mleka je jedini siguran obrok u toku dana. Bez odeće i ogreva, u potpunoj nemaštini u mestu Mramorak, nadomak Pančeva živi sa ocem Janijem Armbušom. U nehigijenskim uslovima, bez osnovnih sredstava za život, Jani pokušava da svom sinu priušti koliko toliko pristojan život. Više puta su tražili pomoć, ali bezuspešno. Imamo 2000 dečji dodatak. Povremeno, kod nekih prijatelja, kad me zovu nešto da im odradim, povedem dete, pa oni tako sa detetom, dok ja završavam neki posao i kad završimo, oni nam plate i počaste dete i tako da tako odradim po neku dnevnicu da imamo za hleb i to nešto. Mleko, hvala Bogu, od ove dve koze, to moramo orden da im damo što smo ispasli dete. 100-godišnja kuća samo što se nije srušila, krov prokišnjiva, prozori su sa svih strana oploženi novinama kako bi se malo zaštitili od vetra i lošeg vremena. Vodu za kupanje greju na šporetu, a kupaju se u plastičnom koritu. Skrušeno kažu da bi volili da živi u boljim i humanijim uslovima, ali... Kuća kako počinje da orone, toliko koliko nađe materijala po deponiji, ja je podzidam, na malo je zalepim rupu koju pacovi naprave, ja zapušim, oni opet otpuše. Borba je bila velika, dok to nije počelo celokupno da oronjuje i da pada. Mali Janoš ima samo 3 godine, ali već zna i osjeća situaciju u kojoj živi. Deca sa kojima se ponekad igra mu se smeju zbog iscepane garderobe. Jel dolazi mama tebe da vidi? Više ne. Ne više. Jel ti žao? Žao mi je. Jer ti nedostaje mama? Jeste, nedostaje. Jer mama bila dobra prema tebi? Nije, tukla me po ležima, po stomaku, po dupeti, mi pusti me dok sam jeo. Jao. A što te tukla? Zato što sam pojela sve, a ona mi kaže da pojedem malo. Iako je teško i kaže da ovakav život ne bi nikome poželao, Jani želi da radi. I najviše bi volio da imamo, posle svega ovoga, ako se završi, da imamo dobru kuću, da živimo normalno, da imamo svoj posao, bilo kakav, ali da imam stalna primanja da ja zarađujem za moje dete. Život im je težak, ali Jani i Janoš ne skidaju osmeh sa lice. I teška životna priča porodice Armbuš iz Mramorka dirljivo pokazuje razmere siromaštva u Srbiji.